Evo, mi sad nastavljam klip. Sad nastavljam klip. Noćas će možda da bude stream. Jebate, ja idem kontra puta. Navde ima i mlađe publike. Ovdje ću da se prikižemo, to će ti lepo. Za kamera. Pogledaj traktor. A bilo bi fora da može da se vozi. Pijem tableta se kupiti, da bi se ovo bliže, da bi se ovo bliže napolio do kraja. Novi pištolj. To je se opasno. Čekaj da vidim kako je bez skupa ovo. Bez skupa je ovako. Ovako je bez skupa. Prošla me sada. Više da ću da koristim vozilo da me ne čuju. Svi navale na mene odjednom. Mnogo je ružno to što ti se tvoje kasne daš. Oćuti, mama. Oćuti kako ovdje još četiri preživelih. Idem sad ja da tražim te preživele, da ih rešim sa puštalice. Sad ću sebi da dam jedan izazov. Ček sam. Da reloadam. E, tako je. Sad smo vidjeli kako izgleda reload. Izvuk sam.
Wiener, Wiener, Chicken.